gostujemo ekipi Vrtne iz Boljevca. Ja lično ekipu znam još od prošle godine gde sam sa košarkaškim klubom Dimitrovgrad igrao protiv njih. Imali smo skor 1-1. Kao što je trener rekao, izuzetno igraju dobro na domaćem terenu, ali mislim da smo mi kvalitetni tim i mnogo bolji od njih i očekujem pobedu od ovog susreta. Atmosfera u timu je odlična, tako da ne bi trebalo da bude drugi rezultat.